Top Vibe. Halo? Dobroveče, Miro. Dobroveče. Odmah smo u programu, ja to odmah da ovako da kažem da se zna, da ne biste rekli možda što ne bi trebalo da se kaže. Ne bi. Jeste dobro? Dobro sam. Pre nego što postavit ću vam neka pitanja na osnovu naziva vaših pesama ili ti određenih stihova vaših pesama, ali pre toga postavit ću vam direktno jedno pitanje. Naravno, možete da odgovorite i ne morate, naravno. Zanima me, da li ste nekada imali utisak da vas ljudi, generalno novinari, zovu kako bi gostovali u emisijama isključivo na osnovu vašeg teškog života? Jeste imali možda nekad taj utisak? Evo, mi smo sad upravo čuli fantastičnu pesmu za šaku ljubavi i kasnije ćemo čuti još neke pesme i podsjetiti se tih divnih pesama koje ste snimili i koje čak i ja pamtim, jel? Ali da li ste imali nekad taj osjećaj da vas zovu samo kako bi ispričali svoju tešku životnu priču? Pa ponekad da, sad u zadnje vreme su navalili ponovo posle 20 godina i to mi malo smeta, ali eto, uvek mora da se, ne moram u stvari da pričam, ali da bi demantovala ove tekstove na portalima koji su koji nisu istiniti, koji su, sad ne mogu da nađem reči, dezinformacije, i onda sam rešila da ipak ispričam ponovo, da me ne bi više pisali bez veze neke gluposti. Onda sam gostovala u zadnje dve emisije, o tome pričam, inače ne ranije nije, ono, kad se tek desilo nisam ni bila tu, otišla sam za Australiju, a posle toga su me, non stop pišu o tome, ali u principu u zadnje vreme su počeli ponovo da me zovu, ali ja ne volim baš da, eto, sad sam samo zbog tih portala koji su dezinformacije i neistinite, znači, pišu i onda tolike godine već prošle i onda sad ovi mladi novinari smišljaju neke gluposti koje nemaju veze sa istinom. I onda sam rekao, ajde, okej, idem na premijeru i večeras sam bila u specijal, kako se, glamour specijal na Happy-u. Ispričala malo, ne samo o tome, naravno, ali sam prošla i to. Tako da prestanu više ti novinari, ovi novi sad mladi, koji su iskreno rečeno malo nepismeni i nemaju veze. Malo je reći, da. Nije imala majku, ubili su je majku, ali nije imala majku. Kako? Ne razumem. Nepismeni novinari, a čini mi se da su i urednici i direktori tih određenih portala i tekako isto tako nepismeni. Na Novosti i Blic baš, i za šta se desilo posle premijere, zove me novinar Novosti i kao da napravimo intervju za novine. Ja kažem, vi me lepo tamo častite po portalima, pa kao to su portali, ali ja sam novinar. I međutim, nije se javio posle 3 dana kad sam mu rekla, sam nogu slomila i ne mogu da se krećem. I danas kad sam otišao u emisiju, ne mogu na noge, nego onako sedeći, i onda sam nešto kao izvela gde je numere otpevala i nešto sela na onu basku stolicu. Recite mi, da li ste se nekada igrali sa srećom? Kako? Da li ste se nekada igrali sa srećom? Pa... Je li bila ta vrsta kockanja sa srećom? Pa i jesam i nisam. Jesam, u stvari. Svi mi dođemo u situaciju da se poigramo sa srećom koja nam je ponuđena, pa onda vidimo te kad nešto izgubimo da smo to... Onda se kajemo. Da nismo trebali to da uradimo. Naravno. I u emotivnom životu i ovako ponekad loše proceniš i onda se pojedeš živ što si to uradio, ali već je kao. Tako obično biva i u mom slučaju, nekako se ja uvek pronalazim u odgovorima svojih gostiju, tako da svaki drugi odgovor potvrdi. Pa to je za ljude isto, ali nikom ne veruje da ikad neko nije promašio, bio splet pored sreće. To je ono kad ja kažem sam pao, sam se ubio, tako da to mi je što mi je. Da li ljubav može da umre? Nikada. Ne može da umre ljubav, to je meni van pameti.
besmrtna. Ili kad mi kažu, kad kažu kao samo jednom sam volela ili volao, ma, toliko ti je srce da možeš samo jednom da voliš, da zaboravi. Svaka ljubav ima svoje čari, svoje, to mislim na muški svet, a što se tiče familije, to je večita ljubav i bili živi ili ne, oni su uvek tu za uvek. Postoji li razlika između snova i nadanja? Pa zavisi koliki su ti, kakvi su ti, koje su to želje u životu, koliko očekuješ od života. Ja sam osoba koja se ne zanosim nešto mnogo da nešto sad fantaziram, vrlo sam na zemlji i znam šta mogu i šta ne mogu, a i nisu mi neki veliki prohtevi, tako da sam jedan bojem u duši i meni ne treba mnogo da budem ok, što se tiče lično mene. Meni je dovoljno da sam zdrava i da sam posle svega što se izdešavalo, mada nećemo to mnogo da provlačim, jer mi je, da ti ne kažem šta. Razumem. Ali dovoljno je da sam zdrava i da je ostala ista duša, ona koja je bila od 20 godina, kad se već, bukvalno mi je ostala ista duša, čista. Nisam, sve nedaće koje su kroz život me pratile nisu uništile ono što je najlepše, a to je duša u čoveku, da ima osjećanja za ljude, za svoju familiju, porodicu, prijatelje. Da nije ljubomora, da nije zla, a veruj mi da sam primer koji je medicinski slučaj, da ne mogu ljudi da veruju da ništa nije uticalo na mene, da se promeni moja ličnost, a to pričam u odnosu na moju priču životnu koja uopšte nije slatka, ali velika je stvar ostati svoj i čistog srca, pa sad šta onaj gore napiše ne mogu sad protiv njega i izborila sam se da živim sa time, a da nijekom slučaju ne izgubim osjećanje za ljude i osjećanje za prijatelje. Imati prijatelja, vola bi da imam prijatelja kao što sam ja. Ali baš onako bez skromnosti. Pošto u današnje vreme to ni brat bratu nije prijatelj, verujem. Jeste, apsolutno, apsolutno ste u pravu. Recite mi, koja je najopasnija krivina vašeg života? Da li su upravo te situacije koje su se izdešavale u vašem životu? Pa te situacije u mom životu i plus, slabo ko to zna, ja sam dete izgubila umeđu vremenu u sedmom mesecu trudnoće, za 20 dana tata umire i to... Šta sam ja preživao, samo što me nije avion zgazio i onda... To je to. Ali nećemo da pričate... Zato i prelazim na sledeće... Samo ćemo površ. Zato i prelazim na sledeće pitanje, odmah da ne ulazimo previše u detalje. Dosta toga je već i pisano i rečeno. Da, previše. Da, previše. Šta je lakše sakriti, sreću ili tugu? A tugu. A sad zašto samo se skloniš da te niko ne vidi i kaj. Da. Ja redko kad izađem među ljude da budem, da vide šta ja osjećam. Izađem uvek spremna da sam nasmejana, da sam raspoložena, da pričam sa ljudima, a kad sam u toj fazi onda se zaključam i nema. Da. Da. U svoje četiri zide. Ne volim da me niko sažaljeva, jer nisam taka osoba, ne volim da me niko... Jel, ne verujem u to, jednostavno, sažaljenje, šta sažaljenje, žao mi je, hvala. Da, hvala ti na tome. Umro je, bio je dobar čovek, znaš. Jesi, da. Nemoj da me hvalim. Nemoj da me hvalite kada umrem, hvalite me dok sam živa. To sam ja nedavno napisao... Sličan je bio status upravo to što ste vi rekli, pa su me određene osobe negde napale, nisu shvatile zapravo suštinu. Baš upravo to, bio je dobar čovek, gde sam negde napisao, govorite da je bio dobar čovek za života, nemojte to pričati kasnije kada ga ne bude, jer to posle više nikome nije ni bitno ni važno. Apsolutno, da. Pogotovo u kojem vremenu živim, za 3 dana zaboravim da je neko umre. Apsolutno. I 3 dana je mnogo u današnje vreme. I to sam mnogo rekla, da. Da, i to je mnogo. Negde prisjećajući se vaših pesama kao što su
ko će da me isprati, pa beži tugo, ti mirno spavaj, ispiću suza čašu, haos od Da. života, od mene sreća beži daleko, Da. ćerka tuge, da ne nabrajam sada dalje. Da li imate osjećaj da ste neke situacije prizvali tim pesmama, a kasnije možda neke teške trenutke i opevali u pesmama? Pa, iskreno, ta pesma, na primjer, koji će da mi isprate, to je tako, Marina je to napisala na ploči za Šaku ljubavi, da je bila to pesma. Bukvalno je napisala istoriju mog života, šta će mi se sve izdešavati. Mislim, interesantno. Jednostavno se tako desilo. Koli će da mi isprati, je tako težak tekst, jednostavno, moj tekst. Jednostavno, moj život, jednostavno očitala je moj život i kraj. I to je vrlo, redko se pusta, mada meni je nekako baš moja lična karta, što se kaže. Loša sreća. Onda isto ćerka tuge, nema kud više. To sam isto snimila pre nego što se izdešavalo ovo Sve sve. to, Kad sam bila tu pesmu sam snimala kad sam bila najsrećnija. Trudna, srećna, cijela familija na broju i posle toga se pošlo nizbrdo. Tata umro, jedno za drugim, ajde zdravo. Znači, Marina, definitivno imate neke, s obzirom na to da niste... Nijednu tužnu pesmu nisam snimila, sve te pesme koje su snimane tužne, ja sam bila tad srećna. Sve se to izrešavalo posle. Ti mi spavana bebica, ja posle 2-3 meseca ostajem trudna, a ta bebica na spotu je bebica moga prijatelja, dete, sin od 5 meseci, mali, ko da je moj, on obožavao me i on se tako mi je i palo na pamet da snimim spot sa njim. Sve neka, ko da sam vidovita za sve nešto izaberem što ću. I onda sam rekla, više neću ni da pevam, ni da biram pesme i manine. Sad ste negde me uskratili za pitanje koje, ali ću vam ipak postaviti. Da li u nekom narednom periodu možda negde može da se desi neka nova pesma? Ne mogu da obećam, ali to ne osjećam pitam ja sebe ponekad, ne ponekad, nego često pitam sebe, pošto imam tu sreću da me, nisam ni znala da me toliko narod voli dok nisam prestao da pevam, iskreno ti kažem. I onda pitam sebe da li bi stvarno mogla, ne bi mogla za sada, neće srce, jednostavno. Ja ne znam, od 2007. i 2008. ne pevam uopšte, nisam čula svoj glas. I kažem, Bože, da li bi mogla uopšte da pevam više? Kako ja to zvučim sada kad bi pevala? Nikada ni niste zapevali ni onako sami, što se kaže, sami za Ne, sebe. ne slušam muziku, što je najgore. Uopšte sve je ugašeno. To ne moramo da pričamo tamo, ali ne slušam muziku, ne slušam ništa. Ono kad nešto na televiziji se pojavi, ajde, nešto mi se svidi ili nešto ne. Ali, ne da zapevam. Šta znam, umrlo je to u meni. Sa mojim blizancem, bratom, 2007. kad mi je on otišao, puklo je se što se tiče muzike. A pevala sam dušom i pevala sam srcem i igrala i pevala i odjedan put se ta strana srca ugasila. Volio bih da se ponovo vrati iskreno, možda mi se desi, pošto njegov sin mi je baš ono uteha što se tiče svega i možda kad bi se rodilo dete, kad uzela njegovo dete u krilo, ako sam njega uzela malo, da bi mi se nešto vratilo, eto. Ali za sada, mrtvo. Ja sam siguran da će biti lepog perioda i da ćemo čuti neke nove pesme. I za sam kraj, pre nego što čujemo moju omiljenu pesmu kada ste vi u pitanju, šta danas vas čini srećnom osobom? Pa čini me srećnom, male stvari me čine srećnim. Druženje na Savi, druženje sa mojim bratancima koji su divni, bratančinama. Nisu mi blizu, ali susret sa njima mi puno znači. Pa ja sam jedna tetka, jedna sestra pa jedna tetka, pa onda oni ko da su birali pa se ženili jedinicama. Tako da sam ja jedina tetka, tetki se sve priča, tetki se sve kaže, traži savet. Pogotovo ovaj mali što je u Švajcarskoj od mog brata blizanca, on mi je nekako
ja sam njemu sve i on je meni ono baš ispunio neku moju želju da kako da ti kažem, ponosno sam na njega i onda mi je ono baš kad bi moj Miroslav znao kakvog je sina ima i ćerke koje su, imaju decu, a sin mu je pa za primjer završio u Nemačkoj fakultet, u Švajcarskoj radi, vredan, pažljiv, na sve pozitivne kvalitete za jednog mladog čovjeka koji je sam se borio i sam stvorio sve sebi. Veri mi da sam najmanje za njega učinila i najbolje je za mene. Ja vam se od zaista sveg srca zahvaljujem što ste pristali na intervju i nadam se da vam je bilo prijatno i također se nadam da ćemo naredni put kada se budemo čuli ili sreli, da ćemo imati neki lep povod i da promovišemo nešto što je ovako lepo i što je pozitivno. Važi, hvala. Top Vibe.